Fudbalski klub Prestiž iz Vranja je na početku svog osnivanja brojao 100 polaznika, a danas je to broj od preko 200 malih fudbalera. Ja se fudbalom bavim 8 godina. Planovi su da se bavim profesionalno fudbalom i ako Bog da igram neki ozbiljni fudbal. U ovom klubu sam 8 godina, ukupno se bavim 10 godina fudbalom. Koji je tvoj fudbalski uzor? Joca Ristić. A koji je tvoj cilj za budućnost? Pa da nastavimo za ovu sezonu i da nastavimo da treniramo, da osvojimo i u daljem radu da se bavim profesionalno. Bavim se fudbalom 8 godina, a u ovom fudbalskom klubu sam 4. Nadam se da će neki klub da me prizove da igram malo ozbiljni fudbal, ako Bog da i Superligu. Koji je tvoj fudbalski uzor? Joca Ristić. Ja se fudbalom bavim 7 godina i u ovom fudbalskom klubu sam takođe 7 godina. Da jednog dana uspem i da igram u nekim ozbiljnim klubovima. Koji je tvoj omiljeni fudbaler? Ronaldo. Jova Ristić, koordinator školice fudbala Prestiž, već 8 godina uspešno uči mlade fudbalere prvim koracima u ovom sportu. Školica fudbala je osnovana 2017. godine, znači naš 8. rođendan, sa ciljem da dajemo priliku deci da treniraju u našoj škole fudbala, da igraju prvenstvene utakmice, da se razvijaju, da se edukuju, da se socijalizuju i da na način pravimo njih i zdrave sportiste i zdrave ljude. Deca se kroz vreme uče svim motoričkim radnjama, tehničkim radnjama, taktičkim radnjama da bi sazreli upravo timce i da bi mogli da konkurišu u seniorsku konkurenciju. Mališani koji se upišu u školicu fudbala Prestiž izrastaju u ozbiljne ljude i uspešne sportiste, jer je njihov talenat maksimalno iskorišćen. Ono što ja mogu da poželim to je da sva deca budu živa i zdrava, da budu dobri đaci koji polaze u prvi razred, da širimo jednu zdravu, pravu i humanu sportsku priču i da što duže trajemo. Naši planovi su, pošto imamo 5 takmičarskih selekcija, da budemo konkurentni u svim ligama, da ova ostala deca, ovi takozvani mali cicibani, pored ovih starih se takođe razvijaju i jednostavno da iz dana u dan rastemo i da na terenu predstavljamo i sebe i naš klub na najbolji mogući način. U znak zahvalnosti i međusobnoj podršci televiziji Vranjska Plus, Joca Ristić uručio je simboličan poklon. Fudbalskom klubu Prestiž želimo srećan rođendan i još mnogo pobeda i titula.